samo jedan put, nego dva puta, neki čak i tri puta, i opet su pored toga obojevali. Niko od nas nije ovod da neće da se finiša ako će ga to zaštititi. Ministarstvo to zna isto. Nisam ja tu ništa novo smislio, naročito uzmeš podatke. I 80% svih tih, da kažemo, ajde, pacijenata. Poštovani i dragi gledalci, neizmjerno hvala na vašoj velikoj pažnji i podršci. Znate sami koliko me u posljednje vreme sputavaju i gase na društvenim mrežama. Upravo je ovo jedan od, ajde kažemo, najrizičnijih intervjua, jer je danas sa mnom dr. Aleksandar Višnjić, jedan od retkih ljudi iz sveta medicine, čovek koji je odlučio da se suprotstavi i javno iskaže svoje mišljenje koje je u analognoj suprotnosti od onoga što je propagirala i što trenutno propagira CZO. Doktore, dobrodošli. Hvala na pozivu. Eto, čisto pre nego što krenemo, iz predostrožnosti moram u samom startu da se ogradim. Danas je takvo vreme da ja sam ne znam više kome da verujem. Eto, zato se i nisam vaksovo, nisam, ajde kažem, nisam stručan po tom pitanju u polje medicine, ali sam eto u kontaktu sa puno ljudi i sve je više stručnjaka koji su protiv ove propagande. I dok sam zakazivao ovaj intervju, pitao sam još dva lekara koji su, ajde kažemo, provakseri, ali su odbili da gostuju u ovoj emisiji. Tako da eto, neka se javi neko od lekara provaksera na moj kontakt mail, koji se nalazi dole u deskripciji, niskiprofa@gmail.com, tako da ćemo se lako organizovati po tom pitanju. Dakle, informacije koje ćete čuti u ovom videu, ne uzimajte zdravo za gotovo, već lepo razmišljajte svojom glavom, ostavite dole komentar i dajte vaše mišljenje, jer svi mi smo u istom loncu i svi zajedno učimo, eto, iz ovakvih, ajde kažemo, plandemskih situacija, i zaista bih volio da čujem i vaše mišljenje svakog od vas ponosob, vezano eto i za ovo što će doktor govoriti u ovom intervju. Pa valjda smo eto svi ovde zajedno da prokljuvimo šta se dešava i da iz dobre namere eto podelimo to sa svima. I da vas podsjetim, ovaj intervju može lako biti uklonjen, pa vas molim da me, eto, zapratite na svim mojim kanalima, koje ću staviti dole u deskripciji, Profa Podcast, Profa Podcast 2 i Cenzure bez Profa, jer kad mi ugase jedan, ja kačim na drugi kanal i tako to ide u nedogled. Doktore Aleksandre, oprostite na moj podužoj uvertiri, eto, veliko moje poštovanje i svaka čast i veliko hvala na vašoj hrabrosti i hvala vam puno na gostovanju. Eto, prvo pitanje je, vaše mišljenje me interesuje o trenutnom porastu broja zaraženih HIV-om i može li se eto to nekako dovesti u vezu sa padom imuniteta zbog forsiranja zastrašujućih vesti i unazad 2,5 godine, zbog raznih ovih njihovih mera, distanciranja, ili je možda to nešto drugo u pitanju? Ne, pa sigurno da može da se dovede u vezu i taj kako. Imunitet je nešto što ostavlja, ako se poremeti imunitet, ono ostavlja trajne posledice. Ja prvo moram da vam kažem da ne smatram sebe antivakserom. Ja sam cinisan kao i 95% ljudi od svega onoga što smo još kao deca i kasnije imali u svom vakcinovom kartonu. A ovo mi pogrešno nazivamo vakcinom. Po meni, ovo što se nudi, znači protiv COVID-19, jeste neki pokušaj nekoliko jakih svetskih farmaceutskih kuća da prevaziđu, da spreče pojavu oboljenja, i pretpostavljam da su oni tu imali najbolju nameru. Međutim, opet s druge strane, znamo da sve te farmaceutske industrije prevashodno gledaju da ostvare prihode, naravno, prodajom svojih tih raznoraznih farmaceutskih sredstava. Tako da je za njih sve ovo bilo jako dobro. Mislim da su milijarde i milijarde u pitanju, milijarde evra, milijarde dolara, koje su te glavne farmaceutske kuće zaradile, za prihodovali za ovaj period.
Dogodilo se to nešto što niko iz medicinske javnosti nije mogao da predvidi. I veliki broj naših lekara i naučnika i profesora prosto se našao u čudu šta je sad to. Taj SARS-CoV-2 nekako beži iz svih postojećih doktrina koje mi znamo, koje smo mi učili. Tako da ne treba se tu mnogo žaliti na razne neke naše eksperte, naročito ako su ti eksperti iz polja koji nemaju veze sa virusologijom. Dakle, ako se radi o nekom kardiologu ili ako se radi o ginekologu ili radiologu, objektivno, koliko oni mogu da znaju uopšte tim virusima, a kamoli o ovome nečemu što svi proživljavamo već evo više od dve godine, skoro pa dve i po godine. A o virusima, inače, naši svetski stručnjaci mnogo, mnogo malo znaju. A s druge strane, nekako među nama, bar među mojim kolegama na Institutu za javno zdravlje, uvreženo jedno mišljenje da ovaj virus nije prirodni, već da je stvoren u laboratorijskim uslovima, da li je namerno, da li je to došlo do nekog ekscesa, to ne možemo da znamo. Tako da otud ne možemo ni da priuštimo sebi pravo neko sredstvo kako bi se zaštitili od tako nečeg nepoznatog, neistraženog. Recite mi, znam i pratio sam, tu su bile u pitanju neke izjave određenih direktora zdravstvenih ustanova i domova zdravlja, da ne spominjem baš tu i ovaj... Pa dobro, oni se hvataju u kolo, ponavljaju jedno te isto, zato što su oni ili ubeđeni da to tako treba, a opet s druge strane imamo veliki broj ljudi, lekara, stručnjaka koji su na platnim spiskovima farmaceutskih raznih kuća, tako da onda otudi taj njihov interes da se što više tih takozvanih cina pusti u promet, da se naravno što više zaradi. E sad, tu su bile neke njihove izjave vezano za ko se od lekara ne pelcuje, blaže rečeno, sledimo udaljavanje sa radne funkcije dok to ne učini dobrovoljno, pod navodnicima dobrovoljno. Dakle, niko ih ne primorava na to, oni moraju sami učiniti to dobrovoljno. Kako vi gledate na to? Pa, ja mislim da je to pogrešno i da uopšte nije u skladu sa nekim tekovinama ustavnog prava i prava uopšte i demokratije. Svako ima pravo, neka se bode, neka radi šta hoće, ali ne može niko ni vama, ni meni, ni bilo kome da određuje da budemo eksperimentalni puni kunići, ipak smo mi ljudi, nemoj na nama da vežbaju. A ko hoće, naravno, ima pravo. E sad, znate kako se radi sa novim nekim lekovima? Prvo mora da prođe jedan period ispitivanja, znači hemijski, biohemijski, molekularni, šta se dešava, šta taj lek protiv neke određene bolesti nudi, a iz druge strane, naravno, mora se poštuje pravilo primum non nocere, odnosno najpre ne naškoditi pacijentu. Onda ima nekoliko faza u tom kliničkom ispitivanju, na kraju se dođe do određenog uzorka pacijenata koji imaju neku bolest i oni se pitaju, njihov je dobrovoljni pristanak da učestvuju u efektima na njih tog nekog novog leka. Obično ti ljudi, ti pacijenti, budu plaćeni za to neko testiranje na njima. I onda se prate se efekti po nekoliko godina, jer mnogo toga mi ne možemo da vidimo odmah. Tako da, kada se radi o uvođenju nekog novog leka u kliničku praksu,
od momenta, od početka ideje pa do ovaj puštanja u promet tog nekog novog leka, mora da prođe bar 3-4 godine. A dogodilo se da, eto, zdravi ljudi budu terani da u sebe nešto ubrizgavaju što nije dovoljno ispitano, ni u smislu primarnog dejstva, a kamo i u smislu nekih eventualnih nus pojava, nus efekata. Znate kako, doktore, ja, eto, iz mog iskustva, mogu da potvrdim to, da pre nekih, ajde kažemo, 3-4 meseca, možda malo više, imao sam probleme sa varenjem i eto, rešio sam da ispitam to, pa sam ulazio u dom zdravlja malo češće, bio sam tu nekih, ajde kažemo, 10 dana, svaki treći dan. I kako sam ulazio iz ordinacije u ordinaciju, vidim po stavovima lekara da većina njih, ajde kažemo, ne svi, ima i nekih koji to žele da praktikuju i da poštuju, ali ajde kažemo 70-80% ljudi među medicinskim osobljem prosto ono ne nosi brnjicu, ono spušta, ne zanima ga, ako i ja spustim ne opominje me. Dakle, to govorim u onom periodu, ne sada, sada već to onako malo otišlo niz vodu. Da, nije više obavezno, da. Da. Znači, to se već tad se ono videlo da ljudi prosto ono kao da ne žele to da primenjuju. Da li to i vi imate takve zapažnje obzirom da ste iz tog sveta? Pa, da vam kažem nešto, ja sam verovatno jedan od malobrojnih ljudi koji je mislio da je to sa tim merama, takozvanim protivepidemijskim merama, više šteta nego korist. Tako da masku sam nosio jedino tamo da moram, da ne pravim problem. Ako odem u market pa neće da me puste, onda hajde šta ću. Ali da vam kažem nešto, te maske, na kraju kraja ja sam dokazao to u naučnom jednom radu, na jednom dobrom uzorku na Institutu za javno zdravlje, pokazale su se stvarno neefikasno, one ne mogu da spreče ni da vama ja prenesem nešto, niti vi meni. Naročito nešto što ako se prenosi, kako to u doktrini se kaže, da sve infekcije idu preko kože ili sluzokože, ti možeš da staviš masku, ali zaštitit ćeš se jedino ako staviš pravu gas masku, znači ako zaštitiš od bojnih otrova, recimo. Tako da ti si stavio masku preko usta, možda i preko nosa, ali šta je sa očima, sa tom sluzokožom, šta je sa drugim delovima, lica i tela. Tako da ja jesam podržavao mere koje su se odnosile na velika okupljanja ljudi. I ja sam uvijek bio za to da, ok, u sredinama gde se ljudi ne poznaju, da se drži neka distanca od recimo 2 metra ili kako je već bilo propisano. Dok ove druge mere, pa evo, setite se samog početka, pa vanrednog stanja u Srbiji, pa setite se onih rukavica, trebali su nas da nosimo rukavice. Pa velika stvar, mislim, šta znači te rukavice? Ja stavim rukavice, pa nešto diram njima, i one nisu sterilne. Da, da, da. I maske nisu sterilne. Duše, postoje razne te varijante tih maske, ali opet nije to. Kad ti uđeš u hirušku salu, pa je sve sterilno, pa je i maska, naravno. Naravno, sterilna i kapa i tako dalje. Ovo je po meni bila jedno neznanje. I s druge strane, verovatno namerno po meni pravljenje tako neke pandemije straha među ljudima, da bi se verovatno došlo do, kao eto, tih nekih, kako ih oni zovu, cina. Da. E sad, šta mislite, ovo sad vas pitam kao običnog čoveka i mog sugrađanina, šta se to dogodilo pa su na jednom stali sa merama nošenja brnjica i ostalim merama? Je li to zbog rata u Ukrajini? Pa do sadnicu, svima živimo. Mislim, 2 godine već se zafrkavamo s tim kako najđe sezona gripa, naravno da imamo porast raznih virusa u opticaju, ima 1000 retrovirusa u vazduhu, na nešto je čovjek imun, na nešto nije. Da vam kažem nešto, negde oko 80-85% svih oboljenja nastaje dejstvom nekog psa. I mi
kad smo studirali, kad smo učili, i to danas naravno pričamo mi koji smo profesori, kod većine oboljenja ne zna se tačan uzrok. Samo se pretpostavlja da su zapravo uzroci. Dakle, etiologija nepoznata, sumnja se na neki od tih hiljada tih uzroka. Ja sam to skoro negde citirao, dekan medicinskog fakulteta u Harvard, Massachusetts, je pre 20 godina održao diplomcima jedno fenomenalno predavanje, gde on kaže: deco moja, nastavite da se bavite i naukom i slušajte dobro ljude i gledajte dobro, pokušajte naravno da pomognete i da pomognete u kvalitetu života, ne samo u produžavanju života, ali da znate da evo medicina do dana današnjeg samo za 20 i nešto bolesti zna kako one zapravo nastaju. Tako da sve ovo što smo imali da vidimo od naših kolega koji su se bavili vidom, sve to na neki način je, ajde, čisto kao nešto da radimo, da se zamajavamo. Objektivno, mislim, imate hiljadu raznih oboljenja, ne samo odjednom, samo ta bolest postoji. Znači, ne treba zapostavljati sve druge uzročnike. Jasno. E sad, recite mi, pošto ste od starta imali malo drugačiji stav u odnosu na većinu kolega, mislim, ajde kažemo, svi smo mi delimično u samom početku, u samom startu, ajde da kažemo tako žargonski, primili smo se na tu priču. Međutim, vi ste ipak od samog starta se razlikovali od svojih kolega po stavu. Da li ste imali neke probleme zbog te različitosti u stavu? Da vam kažem nešto, ja sam valjda tako nemirnog duha, pa hoću da pogledam, da pročitam, da pretražim, da dođem do te neke druge strane, da čujem neke ljude za koje mislim da su pametniji u tom domenu od mene ili od mojih drugih kolega, odnosno da više znaju. I mnogo sam toga i čitao i čitavao i proučavao i sam radio neka istraživanja. Nisam imao neke probleme, na svu sreću, verovatno iz razloga što ja nisam nikoga nagovarao ni na koga uticao: ej, nemoj da se cepiš ili nemoj da nosiš masku. Jedino me znao da iznervira kad recimo studenti dođu na ispit i oni jadni nose maske. I ja kažem: dobro, čekaj, kako ja da znam da se to vi, jer pogledaš indeks, a vamo ne možeš da mu vidiš oči. To mi je bilo glupo. Ako se plašite, budite na distanci od mene 2 metra ili nemojte uopšte da budete, skinite da vidim makar za trenutak da ostate to vi, jer mogu da se dogode razne zloupotrebe. Tako da, eto, možda sam tu imao malo nekih problema sa nekim autoritetima, ali nisam imao nikakve sankcije ozbiljnije. Da. Ja vidim i dan danas, kada više te brnjice ne moraju da se nose ni u marketima, ni tako dalje. Mislim, ja smaknem... Mi smo još i dobro prošli, treba pogledati Italiju, treba pogledati Nemačku, da tamo i na otvorenom, na ulici, je bilo obavezno da se nose te maske, što je krajnja jedna glupost. Da. E sad, čak i u ovakvoj prilici u kakvoj smo trenutno, gde one nisu obavezne, ja viđem neke ljude baš onako preko nosa i na otvorenom. Dakle, pa i navika i strah. Jer naročito kod ljudi koji već imaju neke dijagnostikovane poremećaje ili neka hronična oboljenja, strah i oprez su veliki. I onda šta god im se kaže, oni će to besprekorno verovatno da poslušaju, jer misle da je to najbolji način da se zaštite. To je njihovo pravo, mislim. Ok. Da,
Da, strah i oprez, mislim, su korisni. Zna, treba da zna čovjek da, yes, ne, pip, yes, da ne pipa ringlu da se ne bi upekao, mislim, naravno treba, yes, strah od toga, ali opet, jel mislite da je ovo malo prekomerno instaliravan strah u ljude, ono, svaki dan je bilo ponekad... Ja nisam sklon da prihvatam te neke teorije zavere, međutim, Boga mi, nisu ovde čista posla bila uopšte. To je moje neko saznanje. Da, mislim, iskreno, ja do pre 4 meseca, ajde, možda i 5 meseci, dok se nisam bavio podcastom, znači ja sam bio English teacher, radio sam neke svoje stvarčice, gledao sam da uopšte ne zadirem, znači ja televiziju retko sam kad gledao i mene nije zanimala uopšte teorija zavere. Međutim, kad sam već ušao ovaj podcast, kad sam počeo sa ljudima online da pričam, došao sam u dodir sa licima sa svih strana sveta i između ostalog i sa nekim teoretičarima zavere. I zaista, ne mogu da kažem, verujem svakom u svaku njihovu reč, ali ajde, budimo realni, mislim, ipak nešto se događalo u pozadini svih ovih, ajde kažemo, 2,5 godine. Jeste. Eto, za kraj bih vas pitao, šta mislite, koji je zapravo onda njihov plan sa celokupnom ovom pandemijom, sa ovom histerijom? Pa, znate šta, dosadili su još i Bogu i ljudima sa svim tim i ovo prolazi, proći će. Međutim, ja se plašim šta će sledeće da nam uvale novo. Mm-hmm. Jer bili su razni ti neke podvarijante gripova, te svinski, te da, tiči, te kravlji, šalim se, kravlji, naravno. Pa bili su razni neki SARS-ovi. Nije ovo prvi SARS, ovo je drugi, ovo je CO2. Svašta se dešava u tim laboratorijama. Pitanje, da, pitanje kako će da se završi. Nije lako davati takve prognoze, ali eto, ja sam čuo, imao sam zapravo intervju sa jednim bivšim policajcem koji ima, ajde kažemo, nekih uvida u te bezbednosne strukture i preko Dušana Dunđera i tako dalje. Sad ja opet ograđujem se i kažem, ja nikom od njih ne verujem sa 100% i kažem, to je apsolutna istina. Međutim, poklopilo se to što je on pričao sa još nekolicinom njih, da se već od jeseni sprema ono, novi plan, novi soj, nove mere, i to one striktne, ono, svako mora da se, svaki građanin mora da se pelcuje, inače, ono, pa, možda ste već čuli, sigurno sam da jeste, da kakve mere su trenutno u Kini, koje distanciranje, pa zatvaranje, znači... Žičanim ovim ogradama. Neverovatno, da. Tako da, eto, pitam vas, ja iz ovog ugla sad trenutno, iz ove percepcije, živeći ovde u Srbiji, kao što rekao smo malo pre, prosto to mi nije prirodno i ne mogu da poverujem u to da ćemo mi biti spremni da još jednom radimo ovako i da slušamo sve to i da se upecamo na te mere, distanciranje i ostalog. Kako vi gledate na to, šta mislite o ovoj jeseni koja nam predstoji? Pa ja se nadam da ćemo imati predah u smislu te pandemije, odnosno u smislu te paranoje jedne opšte. Mislim, nadam se da će da se spusti lopta, da će nekako da se sve unormali. Da ćemo biti pošteđeni. Da ćemo biti pošteđeni. Ne znam šta će biti za godinu, dve. Ja na to mislim, toga se bojim. A što se tiče ove jeseni, mislim da smo svi na svetu zaslužili taj jedan predah i od tih strahova i od tih farmaceutskih lobija,
i od njihovih tih polena koji nam pune glavu, punili su nam glavu svakakvim nekim pričama, nekim izmišljotinama, a opet s druge strane, ono što je vrlo zanimljivo, nigde, ne samo u Srbiji, nego nigde u svetu niste mogli da imate otvorene diskusije, otvoreni dijalog, ono, za i protiv, što je valjda neki osnovni preduslov demokratskog društva, a naročito ako govorimo o zdravlju, koje je najvažnije za svakog čoveka. I mene je to nerviralo, da nije tih podcasta, da nije tih emisija i tih ljudi poput vas, cenzurisano bi sve bilo. Tako da, znači, zahvaljujući internetu i tim novim tehnologijama, mi koliko toliko, ako hoćemo naravno da saznajemo, ako hoćemo da ne verujemo slepo, možemo, znači, da dobijemo i neke informacije, možemo da uporedimo neke informacije. Da vam kažem nešto, ja sam spremio jedno istraživanje, mada sumnjam da ću uspeti bilo gde da ga objavim, jer su i naučni časopisi pod cenzurom. Mi na Institutu za javno zdravlje u Nišu svakog dana dobijamo već mesecima unazad izveštaje naših kolega lekara koji rade u COVID ambulantama, pri domovima zdravlja, u celom Nišovskom i Topličkom okrugu. Njihovo zdravstveno stanje, onda njihov vakcinalni status, simptomi, da li su preležali ili nisu preležali, da li su testirani ovim, onim, nekim trećim testom i tako dalje. I imamo uzorak od nekih možda 15 do 20 hiljada testiranih ljudi. U prethodna, sad ću vam reći, znači, pa neka bude prethodna 4 meseca. Podaci su frapantni. Negde oko 80% svih tih ljudi koji su testirani, a preležali su ili su u tom trenutku bili pozitivni na COVID, su bili testirani i rezani sa nekom od tih, da li je to Pfizer, da li je to Sinopharm, da li je to... Nije ni bitno, ja sam ih više i zaboravio. Znači, pazite koji je to podatak. 80% svih tih, da kažem, ajde, pacijenata, odnosno korisnika zdravstvenog sistema, je bilo ne samo jedan put, nego dva puta, neki čak i tri puta, i opet su pored toga obolevali. Da, nevjerovatno, mislim, čemu onda sve to... I ja nigde ne smem da objavim te podatke. I aha, to krije ministarstvo, to zna isto. Nisam ja tu ništa novo smislio, naročito uzmeš podatke i uporediš, mislim, gledaš, čitaš ono što je nađeno, što su tvoje kolege radili, ispitali, pregledali, dostavili. A onda ponovo i dalje, ajde, moramo svi da se inišemo. Pa da, pazite, niko od nas nije lud da neće da se iniše ako će ga to zaštititi. Što ja to isto ne bih hteo. Pa valjda je svaki normalan čovjek bi tako razmišljao. Međutim, problem je što te to ne štiti, a što plus može da ti stvori neke druge neželjene efekte. Znam hiljadu takvih primjera. I to se isto ne objavljuje. Naravno, ne kod svih, ali kod određenog broja. Oni koji su primili da bi se zaštitili, posle par meseci, dobiju neke, recimo, ugruške, trombove i tako dalje, i tako dalje. Ja mogu samo se hvalim Bogu što nešto se prekinulo, ne vidim vas trenutno. Pa zato što imam poziv. Aha, dobro, nije problem nikako. Eto, ja mogu se hvalim Bogu što eto moji roditelji su se percovali, pa tu su, živi su, zdravi su. Međutim, naravno, eto, posle dve doze rešili su da to više ne čine. Slušajući baš, kao što ste rekli, te neke objave na YouTube-u poput podcasta i Balkan Infa i tako dalje. Tako da, eto, hvala Bogu na tome. Doktore,
Evo za kraj, čisto me interesuje, već ste vi pomenuli zapravo da nije bilo nikakvog challenge-a između provaksera i vaksera, ni na televiziji, ni na YouTube-u, osim eto situacije gde je ovaj Stojanović, direktor Palilulskog doma zdravlja, bio u, da kažemo, nekoj vrsti diskusije sa Miroljubom Petrovićem, a kasnije i sa Jovanom, tako je. Dobro, ali Jovana je pravi antivakser. Ja kažem, ja nisam da. Antivakser, jedino ne prihvatam ovo što nam se nudi da je to legitimna stvarna vakcina. A ona je nešto drugo, a ovaj kolega naš što je doveden po političkoj liniji da bude VD direktora u Doma zdravlja u Palilu i došao je naravno iz, pre toga je bio u Batajnici, je čovek koji po meni je jako nevaspitan, jako isključiv. Toga ne sme da bude u medicini, niti toga sme da bude u menadžmentu. A dobro, nećemo sad u njemu. Bro, jedna iritantna osoba, takvi su najgori koji ne znaju skoro ništa, a prave se. Jasno. Znaju. Tako je. Mislim da dolazi period, svakako, ovo što ste rekli, pitanja šta će još oni da nam forsiraju sa zapada, ali da ne zovem više zapadom, mislim, to su jednostavno samo elite, vladari senke, kako ih zovu. Pitanje šta nam spremaju, u svakom slučaju, ja sam optimističan i kao i vi mislim da prosto ne mogu, jer narod je shvatio, ne želimo da pristanemo na to. I mislim da će svašta nešto se desi, da će da isplivaju razne eto te neistine, te laži koje su nastrovali. Da, ali dobro je što su se ispucali, što smo videli te igrači i neće moći ponovo da budu u situaciji. Ja, da nam ponovo serviraju nekakve priče za malu decu. Da. Ispucali su se svi oni, videli smo ih sve. To isto ja mislim, tako je. Svako će da snosi posljedice, po meni, onako, Božije, iz Božje perspektive, svako snosi posljedice, ja u to verujem, a vidjet ćemo da li će to biti od strane zakona. Znači, ja se nadam da prosto mora nešto da ostane kažnjeno. Doktore, hvala puno na gostovanju. Hvala vam, zadovoljstvo je bilo imati dijalog sa vama i imati tu mogućnost da se nešto drugačije kaže. Veliko je zadovoljstvo bilo moje zapravo, hvala još jednom, hvala na vašoj hrabrosti, jer retki su lekari koji eto, žele o ovome da pričaju potpuno otvoreno. Gledocima hvala puno na pažnji. Doktore, ako hoćete, mogu da ostavim neki link vaše društvene mreže? Ili... Hteo bih. Aha. Hoćete li Facebook ili... Sve jedno. Eto, čisto da gledoci znaju, ostavit ću link doktorovog Facebooka, tako eto, moćete da ga zapratite tu. Hvala još jednom na pažnji. Šerujte ovaj video. Svako dobro želim. Svako dobro i vama. Sve najbolje. Sve najbolje. Tako je, Bože zdravlje. Živjeli. Prijetno. Pošto smo evo završili snimanje ove emisije, drugari, ja ovdje ne mogu da vratim sada kameru, ne mogu, nema veze. Ipak možete da me čujete bar. Hvala puno na pažnji. Nemojte zaboraviti da lajkujete, udarite subscribe i kliknite na zvonce kako bi eto, pomogli da što više ljudi vide ovakav sadržaj, jer ono, po meni velika verovatnoća da će biti uklonjen. A ja ću sad uzeti da peglam ove neke reči, čisto iz razloga da me ne usporavaju. Znate šta mislim kad kažem peglam? Moraću, pa šta radim, brate? Moraću to nešto malo da uklonim te neke rečce i reči da bi ne bi algoritam u startu ukovao. I onda ću ovo da okačim za neki dan. Ovaj stan koji ste videli
iz koga sam snimao, danas je posljednji dan u ovom stanu, selim se, priču zašto se selim i to možete čuti u nekom od ovih videa. Samo kliknite na kanal Profa Podcast i vidjet ćete, tako imam nekoliko kanala, ali kliknite na kanal Profa Podcast, vidjet ćete video koji se zove Selim se odavde, i ukucite samo Profa, Selim se odavde, vidjet ćete o čemu se radi. Hvala puno još jednom, živi, zdravi bili, hvala što pratite Profu, do sljedećeg videa, zbogom.